Pitanje za Milicu. Pošto na početku kada je čitana biografija rečeno je da si tumač za znakovni jezik. Koja je tvoja veza sa radom sa gluvima, pošto ja radim sa gluvima već 25 godina, da. Eto, odlično. Ja sam bila prva generacija koja je otvorila taj odsek i završila zajedno sa Narodnom univerzitetom u Nišu. Aha, dobro. I ja sam bila prva generacija zato što me je to od uvek zanimalo. Od uvek me je zanimalo kada sam, na primjer, još dete, ja se sjećam dok sam bila, pa vidim oni kao pričaju nešto i kažem, jao, što sad? Majka me učila da ne buljim, da ne gledam po svaku cenu direktno u nekog. A od uvek me je zanimalo šta to oni sad pričaju. Čim se otvorio taj odsek, ja sam upisala, završila to, godinu dana kasnije sam završila za prevodioca, pošto je prvo imaš poznavalac za znakovni jezik, pa prevodilac. Mislim da je tumač pa prevodilac. Ne, obrnuto, prevodilac pa tumač, ali to je sada sve isto. Ja se vodim kao tumač, samo imam sve prava, samo ne mogu na sud. Evo i radim na scenarijima, bila sam, na primer, u dosijeju sam glumila neku grubu komšinicu i za te potrebe zavisi kako, kad, šta ispadne. Ja sam pokušavala da se u tim organizacijama i u Nišu i ovde u Beogradu radim sa gluvima i radila sam i predstavu neku sa njima zajedno sa rediteljem i vodili smo ih na one njihove godišnje organizacije dramsko-pantomimskih ostvarenja, kako se to već zove. I tako, zanimljivo je, međutim, nažalost, nema konkretno šta sad ja da radim. I sve je manje gluve dece, kako pada natalitet, tako je naravno... Pa hvala Bogu da je tako. I hvala Bogu da je tako, ali... Ja sam, bez obzira i da se nikad ne bavim time, meni je to bilo stvarno jedno veoma dragoceno iskustvo, jer je to otvorio čitav jedan svet koji je do tada meni bio stran. I oni su stvarno specifični, dosta su ekstravertni i druže se i povezuju se. Tako da je to jedna zajednica zanimljiva. Hvala. Možda treba otvoriti odsek za stariju gluvu populaciju, nije sve više. Ili oni koji se prave gluvi. Ja, to je dramski. Satiričar u meni je progovorio